Ćao, ja sam Devito i ovo je 10 stvari bez kojih ja ne mogu. Prva najbitnija stvar bez koje ne mogu nije jedna stvar, to su dve stvari, ili fantomka ili naočare. Zavisi koja je prilika i gde idem, ali uglavnom nosim ili fantomku ili naočare. Druga stvar bez koje ne mogu je parfem. Ovo mi je možda omiljeni parfem. Često ga koristim, uglavnom zimi. Brutalan je. Treća stvar bez koje ne mogu i bez koje ne idem nigde. I četvrta stvar koju nosim svuda sa sobom, uglavnom kad idem na nastupe i na putovanje, je pribor. Volim da imam svoj lični pribor. Ovo je Prada pribor. Pokažem. Nož, vidiš kao kašik. Uz treću stvar, ono malo pre uvijek ide sok od jabuke. Obožavam sok od jabuke, pijem ga koliko i vodu. To su u stvari moja dva glavna pića. Peta, najbitnija stvar i kliše stvar za kao ovakav tip emisije je novčanik. Slažem se sa svim ljudima koji su to spominjali. Ne može bez dokumentacije, kartica, keša, to je to. Ključevi od auta, bez automobila ne mogu nigde. Da li je to put, da li je nastup, da li je ovako privatno, do studija, do prijatelja. Bez ključa od auta ne mogu nigde. Vrn. I da, jako bitna stvar, jastuk, pošto imam fetiš prema neudobnim automobilima, i džip i kupe su mi pre neudobni, tako da nosim svuda jastuk sa sobom, malo za vrat, malo za leđa, zavisi kako. Sljedeća stvar bez koje ne mogu je sat. Kao da nemam levu ruku kad nestajem sat, tako da satove obožavam. Ovo mi je trenutno omiljen iz kolekcije. Nosim ga skoro svaki dan. Omega Swatch. I posljednja stvar na ovom spisku je torbica. Bez nje ne idem nigde, jer sve stvari koje sam nabrojao malo pre uglavnom stavio ovu torbicu. I to mi je kao neki pomoćnik pored mene koji mi dodaje sve stvari koje mi trebaju. Ovo je bilo 10 stvari bez kojih ja ne mogu. Veliki pozdrav svima, ljubim vas brat.